Pa da, da, sećam se, pa bilo je jako lepo. Kada sam bio mali, dom je bio pun dece i igrali smo i folklor i glumu i tada sam ja i počeo. Mislim, prvi moji koraci su bili na ovoj sceni i to je bilo jako, jako, jako lepo. Bio je pun dom, puno ljudi, puno dece. Dom kulture u Kuršiju počeo sa radom 1948. godine. U njemu su se odvijali različiti događaji, počevši od bioskopskih predstava, igranke, folklori, znači bile su priredbe, znanje i manje, susreti sela. U domu smo se stalno okupljali, vežbali, pripremali za nastupe, imali stalno priredbe, družili se i sve, ali s tim što kad je krenuo dom da propada, sve to prestalo jer mi više nismo imali gde da se sakupljamo. Sve je to stalo od trenutka kada je dom prestao da funkcioniše i nismo imali uslove za dalje. Nije više bilo dozvoljeno da se radi u njemu zbog ruiniranosti objekta. Radimo krovnu konstrukciju sa krovnim pokrivačem, pristupnu rampu za ulaz u objekat, novu binu unutra, nove podove. Ovo je za nas u Svilajncu jako značajan projekat, jer se nalazi u našem najvećem selu, a to je Kuršiljevo. I ovo selo ima preko 2000 stanovnika, ima potrebe da ima jedan ovakav dom kulture koji bi bio multifunkcionalni i multipraktičan. Tako da sam ja zahvalan Evropskoj uniji koja nije odredila sredstva samo za, da kažem, gradove i velike gradove, nego imamo jednu komponentu koja se verovatno zove regionalni razvoj. Svi imamo pravo da živimo i u selu i u gradu približno isto. Ovo je jedan prekrasan primer, ja mislim, za stanovništvo koji su tu u Svilajncu i u okolini, gde će imati jedan sređen prostor za mladež, za decu, tako da je apsolutno neophodno da takav jedan krasan prostor da možemo iskoristiti i drago mi je da Evropska unija je u mogućnosti da podrži ovaj projekat i radujem se da dođemo opet kad bude gotovo. Dom kulture od kako je sagrađen od 1948. godine do 1985. godine nije renoviran. 85. je delimično renoviran, urađena je fasada i nešto unutrašnji delovi, unutrašnji interijer u Domu kulture. Montaža krova, čelična konstrukcija je završena, priprema zaštitnom farbom PP boje. I ide pokrivanje. Posle toga idu fini radovi u smislu elektroinstalacija, molerski radovi i drugi završni radovi. Meštani Kuršiljeva kaže jedva čekaju da se ovo završi. Da, i trebalo bi, ređe. Ovde da se provodi što više vremena. Da. Ima li dečice, interesovanja? Ima interesovanja i baš lepo da negde se iziđe. Da, ja se radim, ali najviše što se ja radim, a mislim da ćete sada i vi, sredit će nam se Dom kulture, napokon. Da, prema se dopada ta ideja. Da. Konačno, više neće baratiti ovde,
Kada se sve to završi, radit ćemo u domu. Ja se nadam da će biti super, imat ćemo scenu, imat ćemo garderobu, imat ćemo sve. Dobro, dobro. Nemoj da žuriš, znači rečenica, blok, odreaguješ, lepo pročitaš, odreaguješ, pa onda nemoj da... Ajde, iz početka. Pa naravno, svima nama će značiti bolji uslovi i kada se ceo dom sredi, ne samo mladim glumcima i meni kao glumcu, već građanima i u celoj opštini i čekamo taj fantastičan trenutak da uđemo u novi dom. Trenutno su molerski radovi u završnoj fazi i priprema za keramičarske radove, svi podovi u prizemlju i na spratu. Generalno gledano, radovi su se primakli samom kraju. Odavde iz Košiljeva? Jesi. Kako vam se sviđa ovaj dom? Pa nemoj šta da mi sviđa, ovo je... Ako ima i više od 10 ocena i više bosne dom. Ovo je stvarno za primjer, za... Ne znam kako da tako. Dom kulture, oni se bune, neki moji zemljaci. Potrebna je sportska hala. Nije potreban je centar kulture, jer kad imamo kulturu, i nas će biti. Bez kulture nas nema. Može ovako nešto u Košiljevu da bude? Pa, boga mi, do pre dva meseca kad je krenulo ovo i nisam verovala. I nisam verovala, prelepo, nemam reči, stvarno. Lepo, stvarno je lepo da ipak zaživimo, da ipak, mislim, krenemo, da imamo, što se kaže, uslova kao da smo i negde, da nismo na selu.
obzirom da znam kako je bio, kako izgledao pre rekonstrukcije, ovo je savršeno. Znači, ja sam i sinoć i preksinoć bila jedna djevojčica igra folklor, ovo je super. Nismo se nadali. Do pre dva meseca mislili smo da neće biti ništa od ovoga, ali ovo je fantastično. Fantastičan je, kako da ne. Super je, znači, i za omladinu, i za decu, znači, za sve. Sada imaju veliku funkcionalnu opremljenu salu, prelepu scenu na kojoj, osim dramskih sekcija, okuplja se i kulturno-umetničko društvo Lipar iz Kušiljeva. Na veliko zadovoljstvo meštana, a naročito onih mladih, sada imaju funkcionalan prostor u kom organizuju različite radionice, izložbe, pozorišne predstave, bioskopske projekcije. To je izvanredno, za ovu okolinu, da mladi ljudi hoće da ostanu u selu i da žive od toga, da vide na šta to liči, da može iste uslove, da imaju iste uslove kao i u gradu i gdje da izađu i da se zabave i sve. Kaži mi, kako ti se svidjelo? Super. Šta ti se najviše svidjelo u ovom crtanom filmu? Pa Elza. Elza? Crtan je bio odličan. Koji je deo najbitniji za tebe bio? Najlepši? Pa kada je Elza nije bila više zaleđena, kada je postala odleđena.